Zbog protivljenja Saveza vojvođanskih Mađara, Skupština Srbije juče nije usvojila zakon o železnici. Bez tog zakona teško će se stvari na prugama popraviti, i to bukvalno, a moralo bi i to hitno, jer je srpska železnica na nivou ne prošlog, nego pretprošlog veka. Čak su i vagoni manje uredni nego tada. Kako izgleda vožnja od Beograda do Novog Sada, do duše kada putuje televizijska ekipa, proverio je Milan Srdić. Glavna železnička stanica u Beogradu. Planiram put vozom za Novi Sad, koji polazi u 13 časova i 30 minuta. Kao i drugi građani koji koriste srpsku železnicu, ne nadam se da ću stići na vreme, već bar sat vremena kasnije od predviđenog vremena dolaska. Planove u Novom Sadu, shodno tome, pomeram za svaki slučaj za 2 sata kasnije. Što i nije tako loše ako se uzmu u obzir iskustva onih koji dolaze iz, recimo, Crne Gore. 15 sati. 15 sati. A šta su vam rekli, koliko traje vožnja? Pa znate šta, lokomotiva se bila pokvarila, 2 sata smo čekali da doteraju drugu lokomotivu. Vidite da ima 2 lokomotive ovde. 2 sata na jedno mesto, drugi na puta još sat smo čekali. Ovo stvarno više nema smisla. A debelo naplate. A vam se neko obratio da vam kaže šta? Niko ništa, niko nije progovorio reč. Sreća, pa ovog puta idem samo 80 km dalje od Beograda, a redovno planirano vreme za ovu relaciju je 1 sat i 48 minuta. Da je železnica ispunila davno zacrtani plan da vozovi u Srbiji idu 160 km na sat, u vozu bi proveo samo pola sata, tačnije sat i 12 minuta manje. Bez obzira na tehnički i tehnološki napredak, vozovi u Srbiji danas idu istom brzinom kao i u 19. veku. Tačnije, od Beograda do Niša stići ćete za isto vreme kao vaši preci, davne 1884. godine, kada je otvorena pruga na ovoj relaciji. Nije ulagano u to, rezultat toga je da imamo lagane vožnje, ne samo na barskoj pruzi, na celoj mreži pruga železnica Srbije, ni na jednoj pruzi nemamo brzine koje su bile kada su te pruge građene pre 100 i kusur godina. Od 4000 km pruge, koliko je ima u Srbiji, na 57% brzina vožnja je manja od 60 km na sat. Na samo 3% pruge brzina je veća od 100 km. Na koridoru 10, na samo 10% njegove dužine, brzina je veća od 100 km na sat. Početkom novog milenijuma, umjesto da razmišlja o modernim vozovima i brzinama većim od 200 km na sat, železnica čini sve da ne dođe do potpune obustave saobraćaja. Tada smo uzimali praktično kredite za infrastrukturu, za saniranje prosto mesta na kojima je pretila obustava saobraćaja. Zbog oštećenja tokom bombardovanja, zbog neodržavanja u toku onih 90. godina kad smo bili pod sankcijama i kad praktično ni 1 metar šine ni drugog repromaterijala nije mogao ući u Srbiju. Ali kada se i pojavila mogućnost, ni jedna vlada u posljednjih 10 godina ne odvaja ni četvrtinu potrebnih sredstava za održavanje železnice, već se nastavlja praksa saniranja i remonta do 15 km pruge godišnje. Trebalo je odvojiti sredstava koliko je potrebno za 190 km pruge godišnje. Toliko nije bilo u budžetu države, toliko nije moglo da se obezbedi kroz subvencije, toliko nije bilo naravno ni u budžetom Železnice Srbije. Kreditima koji se uzimaju, niti se poboljšava stanje na pruzi, niti se vidi bilo kakav pomak u modernizaciji železnice. Faza sanacije pruge trebalo je da se završi još pre 10 godina. Međutim, ta faza je prošla i trebalo je u drugoj fazi da se obezbeđuju finansijska sredstva za finansiranje održavanja postojeće infrastrukture, da bi u nekoj trećoj fazi se išlo u razvoj železnice. Nažalost, još uvek smo u prvoj fazi, a to je da se krediti najčešće uzimaju za saniranje nekih najkritičnijih mesta na našim prugama, i kad je reč o infrastrukturi, i da se na taj način praktično efekti uzimanja tih kredita ne vide. Iz iskustva znam kakav voz mogu da očekujem, kao i da ako požurim, možda ugrabim i mesto u jednom jedinom vagonu, koliko železnica smatra da je potrebno za prevoz putnika od Beograda preko Novog Sada do Subotice. Kada smo odlučili da krenemo na put od Beograda do Novog Sada, tražili smo od uprave železnice da nam obezbede voz koji vozi obične građane, tačnije putnički voz. Sigurno znamo da ovaj koji nam je obezbeđen u 13:30 nije onaj koji svakodnevno prevozi putnike. A sigurno znam jer su me sačekala iznenađena lica putnika koji redovno koriste ovu liniju.
Danas nekako drugačije putovanje vozom nego inače do Novog Sada. Pa nego šta, ja sam strašno iznenađena da smo dobili ovakav vagon. To je jedino kad sam putovala poslovnim vozom i imala sam čast da se vozim ovako. Ja sam 3 puta pitao, rekao da li nisam pogriješio, slučajno vidim javlja ova. Kad sam ušao, ja izađem ponovo, pitam, rekao da šta je ovo, rekao ovako sad nikad se nisam vozio u ovom ovakvom vagonu. Kakvi su inače vagoni? Inače su vagoni, ako ste gledali reportažu, skoro je bilo i neki voz u Indiji gde su ljudi bili na krovu. Mi nismo mogli da se popnemo na krov, ali zato smo stajali jedni na drugima. Ovo što ste sad vi došli sa svojom ekipom i snimate lepe vagone, ovo je za počastiti železnicu koja je uspjela da stavi 2 vagona koja liče na vagone. Ali izgleda samo kada je TV kamera u vozu i kada se za potrebe snimanja zaboravi da je samo za rekonstrukciju i modernizaciju 770 km pruge najznačajnijeg pravca Koridora 10 potrebno čak 4,6 milijardi evra i 8 godina. Mnogi vozovi koji iz zapadne Evrope putuju za Tursku i Bliski istok zaobilaze Srbiju i koriste železnice Bugarske i Rumunije, što već ima veoma štetne posljedice po železnički saobraćaj i celokupnu privredu Srbije. Pored milijardi evra, postoje i druge stvari potrebne da se konkurencija pobedi. Ali pored infrastrukture, novih vagona i lokomotiva, od kojih su već neke stigle u Beograd, železnice Srbije čeka mnogo mukotrpnija faza, proces restrukturiranja. Čime ćemo postati rentabilni, racionalni i to je otprilike cilj svega. A do cilja, po svemu sudeći, ima još mnogo kilometara, laganih vožnji, loših vagona i sati kašnjenja. Pitam se kada će doći vreme da od Beograda do Novog Sada putujem pola sata, odnosno 160 km na sat. Ajde malo da se našalim. Kad budemo imali ministarstvo saobraćaja i kada budemo obezbedili sredstva i kredite za popravljanje infrastrukture na oni 160 km na sat o kojima ste govorili i nabavimo elektromotorne vozove koji evo nabavljaju se, onda ćete moći verovatno za pola sata stići do Novog Sada. U ovom vozu nismo videli pohabana sedišta, vrata koje ne mogu da se zatvore ili podove koji svakog trenutka mogu da propadnu. Bar u ovoj priči možda smo videli umirenu budućnost putničkog saobraćaja železnice, a putovanje od sat i 50 minuta umesto pola sata i meni i mojim saputnicima deluje kao tili čas u odnosu na ono na šta smo navikli. Mnogi iznenađenja sačekali su nas na današnjem putovanju od Beograda do Novog Sada, pre svega počet do ovih vagona koje inače nemamo prilike da gledamo u putničkim vozovima. Izgleda da železnica zaista može da stiže na vreme, bar kada je tu televizijska kamera.